da krenemo redom. Šta ste vi predložili? Ste vi čuli neki predlog? Ništa. Na 10 puta ste rekli građani Pirota, građani Pirota. Građani Pirota su imali pravo, mogućnost da glasaju. Koliko ste glasova dobili na prošlom izboru? Koliko? Koliko odbornika imate, a koliko ima skupštinska većina? Predložite nešto, glasajte, ubedite argumentima, za sve ispravno ćemo glasati i mi. Ove foskule, nije mi jasno da pitam, su zaista otrcana fraza. A da vidimo što vam je jasno. Konkretno pitanje se postavilo za šta 9 miliona dinara? Za struju. Ove svetiljke koje obasjavaju grad uveče, troše struju. A sad da vam kažem oko javno-privatnog partnerstva. Koliko tu ništa ne znam. Koliko tu ništa ne znam. Komunalac nema kapaciteta, ni finansijskog, ni kadrovskog, da uđe u promenu sistema javne rasvete koji je preko 50 godina nadograđivan. Pa smo krpili 50 godina ulicu po ulicu, razne sisteme javne rasvete, razne sijalice, razna priroda sijalica, ovde je natrijum, ovde je živa, ovo troši 450 vata, ovo ne znam, troši 300 vata itd. itd. Jedan kompleksan sistem koji je 50 godina nadograđivan, mi sada kompletno remontujemo. U komunalcu ima dva električara, koliko ja znam. Doduše imaju onu autodizolicu, ima dva električara. Ako vi mislite da sa dva električara možete za 3-4 meseca da promenite 6000 sijalica, usput to vredi negde oko 800.000 eura, odakle novac za to, onda svaka vam čast. Ja mislim da je ovo izuzetno dobar primer javno-privatnog partnerstva gde naravno i jedna i druga strana imaju korist. Privatni partner je plasirao svoj kapital i u narednih 10 godina će dobijati određenu apanažu za to, kao da smo uzeli od banke kredit, samo povoljnije, a mi smo dobili značajnu uštedu na javnoj rasveti koja će funkcionisati narednih 20 godina. 30 i više. A koja je ušteda? Čuli ste da je električna energija za pravna lica poskupila više struku. Evo mala analiza. Plaćali smo negde oko 48 miliona dinara godišnje javnu rasvetu sa održavanjem u 2020. godini. Da nismo ušli u sistem javno-privatnog partnerstva i promjena sijalica, ove godine bi platili struju 85 miliona dinara. Zapamtite taj podatak, 85 miliona dinara. A mi ćemo već u ovoj godini ostvariti uštedu od preko 25 miliona dinara. Taman za ceo stadion. Zato što smo promenili sijalice. Da smo čekali vaše predloge, da ne znam, uzimamo kredite, da ne znamo dakle, nađemo milion eura da promenimo javnu rasvetu, sad bi plaćali 700.000 eura samo troškove struje. A ovih 9 miliona dinara jesu troškovi struje, zato što je povećana struja više struko, a mi smo planirali na nivou cena iz 2020. godine, ali kao što vidite, ne plus 20 ili plus 30 miliona, nego upravo zbog uštede plus 9. Kad već pričamo javno-privatno partnerstvo, da skočimo malo i na to plan. Što se tiče javno-privatnog partnerstva za grejanje škola, odlični su nam i efekti i iskustva. Grejanje je bolje, to sam više puta rekao i zato kažem da ste loš đak jer ne znate da naučite osnovnu stvar koju ponavljam nekoliko puta. Znači, grejanje je bolje, jeftinije i 30% uštede imamo. A promenili smo kotlove koji su koristili lož ulje, ekološki neefikasno i nepopularno, tako kažem, i koristimo biomasu. Privatni partner je uložio 600.000 eura i posle isteka 10-12 godina, što je veoma bitna stvar, grad Pirot postaje vlasnik svega. Što se tiče škola kotlova, što se tiče rasvete, svih svetiljki. To je po meni win-win kombinacija. Gde je tu nešto loše, nešto ekonomski neopravdano, ili kao što vi volite da kažete neke, ne znam, koruptivne radnje. Gde? Kažite. Nemojte foskove. Dakle, što se tiče grejanja, odakle vam ideja privatizacije javno-komunalnog sektora? Ko je pomenuo privatizaciju? Koliko ništa ne znate, pokazuju rečenica koju ste rekli, šta će biti sa kotlovima koje smo radili sa KFE-om? Pa tu će biti i radit će. Jer projekat na biomasu podrazumeva, a vidjet ćemo šta će na kraju reći radni tim koji će formirati grad Pirot u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganja, koji će to obim
investicije i uopšte kapacitet kotla biti, ali otprilike on treba da nosi grejanje grada na nivou 70-80%. A u pikovima će opet ovi kotlovi da uskaču, jer biomasa ne može da greje grad, ne znam, u tim pikovima jutarnjih mrazeva, večernjih mrazeva itd. S druge strane, preći ćemo na sistem koji koristi biomasu. A biomasa je tu u okolini. Ko će to graditi? Znači, kotlarnica koja će isporučivati toplotnu energiju na biomasu vredi nekde između 4 i 5 miliona eura. Jel treba sad iz budžeta grada da uzmemo 4 i 5 miliona eura, a onda da odustanemo od svih tih, što ste vi rekli, projekata koje ste navjeli, reći ću mi za to, i da gradimo objekat na biomasu, da sve zanemarimo jednu godinu, dve, tri dana, ili da uđemo u javno-privatno partnerstvo. Naravno, privatni partner ima kapital, plasira ga u to, kao što sam već rekao kod rasvete, kao da daje kredit po mnogo povoljnim uslovima, iz toga ima korist, ali ima i grad. Ako sračunamo, a pre neki dan sam tražio od direktora toplane da mi sračuna koliko nas košta kilovat toplotne energije. Dakle, toliko i toliko tona gasa, radna snaga, grejanje, struje i tako dalje, koliko isporučujemo toplotnu energiju, podelim, znam koliko košta. Košta negde oko 50 i 60 eura po kilovatu. Znači, to je gornja cena po kojoj ćemo mi, verovatno, tražiti da se, ili ćemo vidjeti na javnom nadmetanju, ko će dati bolju cenu. Mi nećemo imati cenu veću od ove. A to znači stabilnost u ceni nadalje, ako pređemo na biomasu, čak znači 24 časa grejanja i mogućnost da priključujemo dalje korisnike.